Na nešto više od 15 km od Smedereva nalazi se Mihajlovac, selo koje je u Podunavskom okrugu poznato po jakim i izuzetno uspešnim stočarima. Jedan od njih je svakako i naš domaćin Miroslav Krstić, koji u svojoj proizvodnji ima oko 20 krava na muži. Sve je počelo pre 15 godina kada je uzeo otpremninu od železare i odlučio da uveća svoj stočni fond, koji je u tom trenutku brojao svega nekoliko grla. Krenuo sam sa tim delom novca što sam dobio od železare, Smederevo, kupio junice, telići, krenuo, svake godine uvećavao, vršio selekciju sa svojim veterinarima, dobre životinje ostavljao, loše liferovao i evo dobio sam solidnu farmicu koja se sad još lakše uvećava jer ima dosta dobrih grla. Lako mogu još da uvećam na duplo, sve zavisi do godine. Priča smo, znači suša je bila katastrofalna, neće valjda svaka godina da bude za naseljake ubitačna. Bez obzira na nepovoljnu godinu, Miroslavljeva proizvodnja se danas može pohvaliti velikim brojem grla izuzetno kvalitetne genetike. Imam nekih 20 muznih krava sa visokostajavnim junicama i znači nekih oko 17-18 grla malih junica i bikova. Opredelili ste se za proizvodnju mleka. Zašto se mentalaca ne hoće? Zato što ja paralelno radim i uzgoj bikova. Od nas, od hošten rasa teško se kupuje, teško se prodaje. Znači, simentalca svako hoće da kupi. A, boga mi, možda je taj hošten rasa malo više mleka, ali je ona pršavija, ružnija. Kad krava se izmuze, znači, ti uzmeš dobru cenu za na kilo. A ovako kod nje, jednostavno, volim simentalca. Miroslav svu tela dostavlja, kvalitetna ženska za obnavljanje i podmlađivanje stada, dok muška i ženska lošije kvaliteta idu u tov, čije meso plasira klanicama. Mleko, s druge strane, predaje u lokalnu zadrugu. Ja sarađujem sa zadrugom Mihajlovac, gde sam ujedno i član te zadruge. Oni su povezani sa Ecofieldom. Ja imam Lactofriz, on dolazi, zadruge čovek dolazi sa kamionom, usisa to mleko i dalje oni distribuiraju za Ecofield. Trenutno mi je cena 32 plus premija. Skinuli su nam 4 dinara, pa nije da nisam zadovoljan, ali nije baš ni da sam mnogo srećan. Štalski prosek se kreće oko 22 litra i njime je, za razliku od cene, naš domaćin zadovoljan. Šta više, on ima sistem kojim ne samo da povećava mlečnost, već ostvaruje i uštedu. Prva laktacija, tamo odvojene su gde dobiju maksimalnu hranu, koncentrat i pri zasušenju, znači, krave ne dobijaju ekstra tu, taj koncentrat, dobijaju samo premikse i ovo. Znači, sam pravim koncentrate sa stručnom službom, savetodavcom i tako dalje, dobijam informaciju od njih. Bez interneta, putovanja, literature i saveta stručne službe ne bi bilo ni uspeha, navodi Miroslav. I čini se da je u pravu. Recimo, on je, poučen primerima iz inostranstva, odlučio da ne gradi silo jamu, već da silažu radi na otvorenom. To sam vidio u Sloveniji. Na jednoj farmi tamo ljudi rade na otvoreno sa teškom mašinom, izgaze silažu, izgaze, pokriju dobro folijom i fenomenalno je. Ja sam probao i kod mene, bar sam vam i pokazao da je odlična kvaliteta. Sačuvana, nije buđava, bacio sam samo malo minazela od buđi, znači fenomenalno. Ovaj objekat u kojem se nalazi deo njegovih grla je također inspirisan onim što je naš domaćin video na mlečnim farmama u inostranstvu. Odlikuje ga prostranost, osvetljenost, ali relativno mali iznos sredstava koji je u njega uložen. Uložio sam se u komplet objekt negde ispod 20.000 evra. A urađen je tako montažno da može da se doredi druga strana, da tokom leta bude velika količina vazduha, da ne dođe kod grla, pogotovo muznog, ona zaparina gde je ona, ne može sam svoj metabolizam da odradi, dolazi do velikog upala vimena. Ja sam baš pravio objekat da bude što veći kubikaža vazduha, što veća cirkulacija vazduha. Ujedno sam to i video na drugim farmama. Znači, ja nisam baš toliko da izmišljam, nego pariram stvari. To je tamo, to ja snimim, proračunam, ja mislim da je dobro i zadovoljan sam sa ovom štalom. Vrlo malo novca uloženo, a mnogo dobro. Bočni delovi štale su od najlona sa jedne i pleksiglasa s druge strane. To ne samo da je izuzetno jeftina investicija, već Miroslavu omogućava da ih otvara i zatvara po potrebi, time smanjujući toplotni stres. On je zbog uslova koje
imao i koje mogu napravi jedno, da kaj, malo kompromisno rešenje, tako da je napravio štalu nekog polutipa, znači otvorenu preko u nekim letnim periodima, kad su veće vrućine i to, a znači kad su za ovaj zimski period, znači može da se pokrije i da napravi određeni mikroklima, znači u toj štali koji odgovara grlima koje se ovdje nalaze. Još jedan zanimljiv detalj u tom objektu je traka za izđubrivanje, koja višestruko smanjuje vreme čišćenja. Ova štala da se čisti lopatom, vilom i ručnim kolicima treba recimo pola sata, a ovako ja to pritisnem dugme i čistim za nekih 7 minuta. Sam, znači traka izgura, investicija za samu traku je koštala oko 3000 evra. Ali već je ovo četvrta godina kako je koristim, zaradila je i više od toga. Ja imam mnogo stajnjaka, znači deo stajnjaka prodajem. Prodajem ovim okolnim selima gde su voćari. Znači, prvenstveno se moje njive plafon uđubrene, pa onda drugi. Uzimajući u obzir da su poljoprivredni proizvođači za sada dobili samo subvencije za naftu i repromaterijal, dok su sredstva po aru i za umatičeno grlo još uvek na čekanju, svaki dinar je dobro došao, pa pristigao i od prodaje stajnjaka. Kao što je već naveo, Miroslav planira da proširi taj objekat i napravi još jedne jasle, ali samo ako se situacija sa subvencijama promeni i ekonomski uslovi to dozvole. Pa ja već ovamo imam broj teladi koji mogu ovu drugu stranu komplet da popunim, znači nadam se za sljedeću godinu da ću ovu štalu s druge strane da sredim. Sve opet zavisi od tih subvencija, zavisi do para. Neću da srljam, znači brzo. Radim polako, a sigurno. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati i na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.